Dobar dan, šta vam je sport doneo u smislu druženja i zdravog odrastanja? Dobar dan, ja sam Tanja Medved. Sport mi je doneo mnogo toga, pre svega me izgradio jednu jaku ličnost, kao žena pre svega. Ličnost u smislu da znam da se nosim sa svim problemima i ono što mi je najbitnije što me naučio je da za mene ne postoje problemi koji su nerešivi, nikad se ne upire prstom u drugog da se čiji je problem i ko treba da ga reši, nego sam spremna uvek da ih prevaziđem. Šta je važno za svakog mladog čoveka? Pa za svakog mladog čoveka po meni je jako bitno da ima dobro kućno vaspitanje, odnosno roditeljsko. Mimo toga, svi moramo da idemo u školu jer nam je bitno da steknemo neko obrazovanje i svakako je školsko vaspitanje i obrazovanje jako bitno. Međutim, ono što je meni život pokazao da je jako bitno i sportsko vaspitanje. I tu osim samo odlaska na trening ili nekog takmičenja, kroz sve to naučiš ono što sam ti malo pre rekla, da si istrajan, da znaš da se nosiš sa porazima, sa pobedama, da znaš kada dođeš na jedan nivo kad si već popularan sa 14, 15, 16 godina, da te drugari iz škole gledaju već sa nekim respektom, da znaš da se nosiš i sa tom slavom, a da ne govorim i kasnije u životu, kada imaš nekih životnih problema, sve to što sam ti sada nabrojala te stvori u jednu celinu i jednu jako zdravu ličnost. Hvala. Hvala.